neki stari R&B. Sjaj svetskog džetseta neretko dopire i do naše prestonice, a pevačica Kia Kockar jedna je od onih koja se pobrine da svojom odevnom kombinacijom nikoga ne ostavi ravnodušnim. Više sam Jennifer Lopez, taj bazon, jer ona zna kada bude geto, kada bude dama. Samo mene je ubila morova strela. Pa bila sam na odmoru, zato sam malo tamnija, imam dobar pigment, ostaje i snimali smo sada spot za pesmu Zlatan. Na 36 stepeni, tako da je pomoglo i to. Nemam vremena trenutno da idem na bazene. Vremena za bazene nema jer uveliko priprema novi singl pod nazivom Zlatan. O ekranizaciji spotova brinu gotovo svi izvođači, a ona je odlučila da novu numeru prate kadrovi iz njenog rodnog Zrenjanina. Super, stvarno su me svi onako baš podržali i prilazili su mi klinci, pogotovo iz kraja. Ali ja te klince ne znam jer ja sam davno otišla. U jednom trenutku nam je zapadala košarkaška lopta i niko nema košarkašku loptu. Mi smo imali fazon po pet kod kuće, ali bilo je stvarno super. Jako mi je drago što sam radila spot u svom rodnom gradu, zato što je to mesto da sam odrasla i vratila sam se tamo da proslavim svoj uspeh. Verovatno kada bih trebala da nastupam u Zrenjaninu, pa ne znam, kako kaže, trestavi mi se gaće. Sugrađani koji joj pružaju veliku podršku u izgradnji muzičke karijere još uvek njeno ime vezuju za prvu sezonu najgledanijeg realitija na Balkanu, u kojoj je Kia ponela laskavu titulu pobednice. Ja sam ponela trofej koji zaslužuje samo jedna osoba, to sam ja, i niko nikad više neće dobiti, niti je zaslužuje. Samo stotinak metara dalje zakazani nastup imala je i pevačica Dara Bubamara, koja je odlučila da više ne daje izjave za nas. Tokom iste večeri želeli smo da pratimo obe pevačice, ali nažalost nismo uspeli da dobijemo izjavu od Dare jer je njen nastup već počeo. Da iz nekog razloga postoji netrpeljivost prema našoj emisiji svedoči snima koji smo zabeležili na njenom nastupu samo nedelju dana ranije. No kod Dare se nikad ne zna. Kako smo godinama unazad pratili ovu pevačicu, to ćemo nastaviti da radimo i nadalje.